Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli opet u moju kuhinju. Danas jedno jako jednostavno jelo od krompira. Ja volim da jedem krompira. I sad ćete meni vi reći, šta je ovo sad to sprema ko da to niko ne zna napraviti? Pa možda ima neka mala tajna. Ja mogu da vam kažem, ja kad napravim pire krompir, uvek se traži više i nikad mi ne ostane. Nikad ne uspijem da spremam neka jela koja mogu da se spremaju od onog kad vam ostane pire krompir. Ima jedna mala tajna i rado ću je podeliti s vama. Znači, ovaj pire vam bude onako bukvalno, da je sladak, mogu bi biti desert. Struktura ovog pirea, to vam je nešto, kako da vam objasnim, nije onako brašnavo kao redovan pire, nego vam bude onako nešto između pudinga sa šlagom i pire krompira. Glupo zvuči ovako kad vam objašnjam, ali probajte, probajte jednom, eto, pa ćete vidjeti kako je. Ja nisam pristalica onih instant pirea, minut pirea, znači tu smatram da nema potrebe. Prvo i najveći posao nam je to da očistimo krompir. Ja sad ovdje imam neki jadan krompir iz moje bašte što sam navadila. Da vam kažem, od mladog krompira ne može pire. Mladi krompir je onako suviše staklast, još to nije uzrelo, nije sazrelo i ne može li pire da bude vam vodanast pire. Tako da za pire krompir uvek koristimo stari krompir. Za pire krompir, stari krompir. Čistim koliko ćete čistiti, očistite 2-3 krompira pa probajte čisto kući da vidite šta i kako. Ja ću sad malo više očistiti pa idemo dalje. I kad ljuštim krompir ili bilo što od povrća, uvek volim ovako da stavim jednu tacnu ispod i u to ljuštim i odmah odlažem. Posle mi je nekako lakše da samo uzmem tacnu i izbacim te ljuske ili otpatke. Ovo je mnogo lakše nego sa stola da skidam. Evo. Ne moram sve oguliti, ima tu dosta. Moj krompir je jako prljav zato što je iz bašte. Evo vidite kakav je kaljav i opraću ga. Naravno da ćete i vi oprati vaš krompir. Pa idemo na seckanje. Evo oprani krompir. Inače ja dok perem krompir držim nož u jednoj ruci i kontrolišem. Često se desi ili da preskočim ili da ima ono ukce pa odmah ga skinem i izdubim. Ili ovaj ko što ovdje na jednom krompiru, evo ga ovdje ovaj, tu sam malo zakačila sa motikom da ima nešto, uvek da se ispravi. E sad, što se tiče ovog seckanja, mogu da kažem na kockice seckajte ili šta vam već odgovara, ali šta je savjet moj? Što sitnije budete iseckali, jel ako vas ne mrzi, to će vam se brže krompir skuvati. Jedino tu. Imam da vam kažem za ovaj deo posla. Inače ako vas mrzi da seckate, možete ovako na 2-3 ubacite. Možda i ceo krompir, mada nije baš to tako. Sve će se to, jedino će se malo duže kuvati, jel? Bože moj, znači ne radite ništa. Sad kad smo iseckali krompir, ovako na kockice kao ja, sad ću ga isprati u jednoj vodi. Zašto? Zato što primetili ste možda kad stavite krompir da kuvate i kad on počne da vri, da vam izlazi ona pena. Eto je taj skrob, višak skroba i ja ću sad samo u hladnoj vodi, mlako, bože, u hladnoj vodi samo malo proprati ovaj krompir i ocediti i nasuti svežu vodu tako da nema tog skroba, da taj višak skroba će onda da ode. I evo, koliko ćemo vode sipati? Toliko da samo prekrije krompir. Šta sam ja vidjela kod mladih domaćica, šta rade? Naspe puno šerpe vode. Ili baš ono, jako puno vode. Nema potrebne, samo gubimo energiju, trošimo struju ili plin ili šta već koristite za kuvanje. Znači, toliko samo da prekrije vodu, što bi kod nas rekli da ogrezne. I sad u taj krompir dodat ćemo soli. Ja ću dodati za ovo jednu kašičicu, ovi ćete već po svom ukusu. I uključit ćemo da se kuva. Odmah sam stavila toplu vodu, znači ako imate tople vode možete odmah da nalijete, nema nikakvog problema.
i uzmite šerpu koja je dovoljna. Ja sam poznata po tome da stavim malo šerpu, ali sad evo vidite, naučila sam i ja nešto. Znači jednu kulturnu šerpu, tako da može lijepo da se kuva. Sad kad provri, onda smanjite na neku kulturnu temperaturu i kuvat ćemo jedno pola sata, treba ćemo da se dobro raskuva, to zavisi i od krompira. Evo sad je počelo da kuva i vidite evo kako peni. Peni malo, ali nema da vam ona silna pena izlazi napolje. Evo približit ću vam da bolje vidite. Znači, ja sam sad smanjila na neku, kažem, kulturnu temperaturu. Vidite, neka zna da se uvati čitav kajmak ako je ovaj, onako brašnavi krompir. I sad ćemo ostaviti, kažem, ja volim da to bude nekih pola sata, a onda znam da mi je sve kuvano. Mada kažu da se krompir ovaj skuva za 20 minuta. Ja sam sad i preterala malo. Znači na pola sata. Tako, evo ga. Pola sata čekamo i idemo dalje. I evo, pred kraj smo kuvanja, kako znamo kad jedan od ovih, recimo najvećih ovih džumbi, kad možete ovako da ga bocnete s viljuškom i osjetit ćete, znači nema onog tvrdog, nego je sve lijepo se raspalo, mekano, onda smo gotovi. Gotovo. Sad smo cedili višak vode. I toga stvarno nema puno, pošto smo stavili malo vode. I sad ćemo ulupati malo ovaj krompir. Ja ovako uvek zaštitim malo sa krpom da mi ne prska na sve strane. Znači samo par krugova i dovoljno. I sada dolazi mala tajna. U principu u krompir ide mlijeko i puter ili margarin, šta već koristite. Ali moja mala tajna je ovo. Samo to i ništa drugo. Neće vam razrediti krompir, ne možete preterati. Dodajte malo po malo, u zavisnosti od gustine koju želite. Dobra stvar je što ovim ne možete nikako preterati zbog gustine. Na kraju, kao što ste vidjeli, samo malo uključim na najjače da se razbiju sve grudvice i da se dobro ulupa. I eto, dragi moji, pire krompir je gotov. Miris. Na te kukus, sad ja ovako šerpe jedem, pravo domaćinski. Možda ćete se pitati kome sad ovo treba i ko ne zna da pravi pire. Ali ja moram da vam kažem da ima jako puno naše mlade dece koji ne znaju. I jako mi je žao zbog toga i zato sam odlučila da vam snimim ovako ove najobičnije stvari. Jer počinje se sa ABC i crticama i kružićima i kvadratićima, od početka se počinje. Nadam se da će ovo nekom poslužiti, a vama možda, eto moja mala tajna, pa da probate i ovako pire krompir. Vidjet ćete kad jednom počnete da kuvate ovako, uvijek ćete ga praviti i uvijek će se tražiti još više. Ja nekad sam mogla samog krompira da jedem, jako volim krompira. Toliko ovo za sad od mene, puno vas volim i pozdravljam, pa se vidimo. Ćao, čao! Što god lijep krompir, ali vruć. Baš volim krompira. Sad jedna kubasica pečena. I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu,
Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.